Kada živite u stambenoj zgradi i pored nje nikne nova zgrada koja vam potpuno zakloni sunčevu svetlost i zatvori prozore i terase, a investitor ima lokacijsku i građevinsku dozvolu za gradnju, jedino rešenje je tužiti organ koji je tu dozvolu izdao. U tom procesu došlo se i do Upravnog suda. Mi smo utužili akt, znači na izdatu građevinsku dozvolu su se stanari zgrade u Cvijićevoj 21 žalili, ministarstvo je odbilo njihovu žalbu i iz tog razloga mi smo pokrenuli upravni spor. Očekujem da sud uvaži našu argumentaciju, očekujem da se poništi nezakonita građevinska dozvola koja je doneta protivno zakonu o planiranju i izgradnji, protivno podzakonskim aktima iz zakona o planiranju i izgradnji i očekujem da investitor obustavi dalje radove na predmetnoj zgradi. Ukoliko Upravni sud prizna zahtev tužioca, to bi bio prvi korak u zaštiti naših prava, kažu stanari. Očekujem samo da daju bilo kakav zvaničan odgovor na osnovu kog ćemo mi moći da idemo na neku drugu instancu ako eventualno odgovor bude negativan. Ako odgovor bude pozitivan, vidjet ćemo, verovatno ćemo da tužimo grad. Zidanje zgrade se radi na osnovu građevinske dozvole, a građevinska dozvola se izdaje na osnovu lokacijskih uslova. Od samog početka, od javne prezentacije u Skupštini grada, smo ulagali primedbe, 20 primedbi je bilo koje nisu hteli da uzmu u obzir. Pričamo o upravi za planiranje. 10 stanova je najdirektnije ugroženo zaglanjanjem svetlosti. Veštak je procenio da je po stanu nanešena šteta između 10 i 15 hiljada eura. Stanari se nadaju pozitivnom ishodu upravnog spora, a kažu i da ne odustaju ni od nadoknade štete za stanove kojima je nova zgrada zaklonila vidik.